Sada ćemo preći na tabele. Znači, što se tiče tabela, stvarno nema mnogo stvari, ali u suštini tabelu ćete prepoznati. Znači, ako je vama data, ne znam, ovako tabela u PDF fajlu, kliknite ovaj simbol ovde i on će vam pokazati jednostavno gde se paragraf završava i još neke relacije, ne znam, između teksta. Znači, kao što možete da vidite, ovde između dve reči se nalazi ovako strelica. To znači da će ovaj prvi deo biti u prvoj koloni, a ovaj drugi deo, da kažem, u drugoj koloni. Tako da tako ćete moći da prepoznate koji deo teksta vam je u tabeli, ili već ako je neka manja tabela, ići ćete insert, pa table i moći ćete već da nacrtate. Znači vidite, ovde već vam ispisuje tabelu, možete i da nacrtate tabelu, a već možete i neki tekst da konvertujete u samu tabelu. Znači idete u convert text to table i onda će on sam će da razdvoji tekst, ali jednostavno zavisi od situacije kako ćete odraditi tabelu. Tako da možete, evo imaju ovde unapred nekih, tako da možete unapred već ugrađenih u sam program, tako da možete da izaberete, ali u suštini ovaj tip tabele nam je već namešten, tako da mi samo potrebno je da označimo tekst, idemo table i idemo insert table. I vidjet ćete, znači, da nam on automatski namešta tabelu. Sad, da bismo dobili ovaj izgled, potrebno je, znači, ovo je klasično, možete samo da označite tekst, da boldujete. Sad, ovde su uključene kako se zovu, granice, borders, tako da možete i sami da ih isključite, znači ako označite ceo tekst, onda ne znam, da ugasite gornju, možete, ne znam, desnu stranu da ugasite i ne znam, da ostavite samo ove između, ili ovo su već detalji, ali otprilike kapirate poentu. Sad možete i recimo da označite ovako ovaj tekst i onda u njemu to jest ovaj drugi je, ne znam, crvenu ovu. Recimo, sad ovo je neka nijansa crvene, ali to je to. Znači možete milion nekih, idete ovde design, imate layout, merge cells i split cells, jednostavno, znači to je ono što smo radili u Excelu, da spajate ove ćelije, možete, znači, da dodate ovako iznad, ispod, koliko vam već fali, ali čini mi se da nije bilo na ovom testu, sad ne znam da li će biti, ali u suštini ako vam daju bit će neka prostija, znači da nacrtate i jednostavno par, evo recimo alignment gde će se tekst nalaziti, veličina ćelije, ovo su redovi i kolone, tako da eto. Da, i evo imate ovde, znači ovde su isto koristili insert caption, idete references i insert caption i sad on je konkretno išao table, ali mi možemo, znači, da idemo new label i da kažemo tabela, ok, i ovde možete da, znači, da li je above selected ili below. Ajde, idemo sad below, kažemo ok i napišemo, ne znam, specifikacija telefona i ništa, znači to samo centrirate i eto, to je to.